Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas je Sveti Stefan i svima koji slave slavu želimo sve najbolje i da ovaj dan provedu u miru i veselju. O aktualnim političkim dešavanjima u našoj zemlji, o tome da li će biti izbora i da li koalicioni partneri šuruju, kako to često možemo čuti u medijima, sa opozicijom vladajuće stranke. Pitaću Bobana Stojanovića sa Fakulteta političkih nauka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, možemo krenuti od toga, da li će biti izbori ove godine? Da, to je sad ključno pitanje kako čestitamo jednim drugima novu godinu, da li je izborna ili je redovna, kako se to zove. Delo je negde svih ovih prethodnih godina, od kad je SNS došao na vlast i negde Aleksandar Vučić vlada upravo tom metodom prevremenih izbora. Nekako kad god se nešto desi, kad nema aktualnih tema, on se odluči za izbor. Ili ako su mu potrebni izbori zbog nekih drugih stvari, negde državu prebaci u neku vrstu vanrednog stanja kada su izbori i na taj način već godinama rešava određena politička pitanja. A zbog čega mislite da je sada potrebno da budu izbori? Prethodnih godina, ja sam inače često sam umeo da proreknem da će biti izbora i ne znam da će se on kandidovati za predsednika i slično. Ove za 2019. godinu negde mi delo je da postoji više razloga za i više protiv. Negde sam bliže tome da će raspisati izbori i da će ovo zaista biti izborna godina. Šta su razlozi? Za definitivno pitanje Kosova. Prošlo je 2018. godina, svi očekuju da će se u ovoj godini nešto rešiti. Odnosno da će Aleksandar Vučić morati potpiše neku vrstu davi sporazuma o stabilizaciji i međusobnom uvažavanju sa Kosovom ili razgraničenje za koje ne znamo ni šta je. Za njega je jako rizično da tako nešto uradi, a da on 2020. godine ide na redovne izbore. I to je nešto će definitivno biti, ja verujem, ključni razlog zašto ćemo mart, april ići na izbore. Sa druge strane, pre par meseci je formiran Savez za Srbiju. To je prvi opozicioni akter od 2012. godine koji može da računa na dvocifren rezultat. I negde sve ovo što on radi prethodnih godina, to je da rasparčava opoziciju, da je na izborima totalno, da kažem, i uništava, da je izmori, da je na neki način potpuno dovede do toga da gotovo i ne postoji i njemu odgovara da što pre izazove Savez za Srbiju na izbore, jer bi definitivno pobedio na tim i takvim izborima, jer teško da možemo govoriti da u Srbiji postoje fer i slobodni izbori. Tako da sa te strane njemu apsolutno odgovara da što pre izazove Savez na izbore, Savez neka uzme i 10, 20, 30, čak i 30%, on će svejedno ubedljivo pobediti. Na taj način će negde i energija, pre svega ova energija koja postoji na ulicama prethodnih nedelja u Beogradu, splasnuti. Vrlo moguće da Savez u tom slučaju pitanje je i da li bi mogao da opstane u takvim novim okolnostima i to su razlozi zašto definitivno postoji šansa za izbore. Zašto ne postoji? Pre svega pitanje lokalnih i pokrajinskih izbora. Mi u Srbiji nismo imali lokalne izbore odvojene od republičkih od, ako sam ne varam, 2004. godine. I to je neki mehanizam kako u stvari kroz nacionalnu kampanju, kroz nacionalne lidere vi u stvari ni podoštavate i manje više ukidate lokalnu demokratiju i lokalne izbore i siguran sam da Vučić ne sme da pusti da se lokalni izbori samostalno drže naredne godine. S tim što su i njihovi lideri, čini mi se Mirović i Stefanović, rekli da oni traže model kako da raspišu i prevremene lokalne izbore. E sada, postoje dva načina za to. Jedan je da svi predsednici opštine i gradonačelnici podnesu ostavke, s obzirom da SNS ima vlast u skoro 145 od 150 opština i čini mi se u 26 od 27 gradova. To jeste mehanizam. Međutim, ostaje ono ključno pitanje tih opozicijnih bastiona slobode, kao što su Šabac, Paraćin, Čajetina i sl. Da li bi se odlučili na to da idu na izbore u svim jedinicama lokalne samouprave da ove gradove ostave za narednu godinu? Ja mislim da se to neće desiti i da postoji drugi model, a to je da jednostavno izmene zakon o lokalnoj samoupravi ili zakon o lokalnim izborima mogu čak i kozmetički da ga izmene, praktično da stave sinonim u neki od članova i da im to bude povod da raspišu opšte lokalne izbore. Tako da, čak i drugi razlog zašto možda mislim da neće biti izbora jeste najavljeni bojkot opozicije. Mislim da to vlastima ne odgovara, da se Vučić plaši toga i da mu je mnogo, to jest, ako proceni da je opozicija zaista na neki način sigurna u to, odnosno da neće odstupiti od najavljenog bojkota, to može da mu bude razlog da i prolongira izbore za 2020. godinu. Zašto? Opet se vraćam na ovu temu lokalnih izbora. Ako se setimo, u Savezu za Srbiju su i lideri poput Stamatovića i Zelenovića i pitanje je da li bi oni bojkotovali i lokalne izbore.
u Šapcu i Čajetini, s obzirom da imaju određenu vrstu podrške i da to zaista jeste neki, opet ponavljam, bastion slobode u Srbiji. Tako da, verujem da sada vaga, ali negde mi ipak kao ključan tema izlazi to Kosovo i da će jednostavno morati da raspiše izbore kako bi onda sa 4 nove godine mandata jednostavno ušao u to što negde svet i Evropa od njega očekuju, a to je neka vrsta sporazuma sa Kosovom. Dok se vaga o tome da li će biti izbora, evo, svi se kunu na vernost Vučiću, članovi vladajuće koalicije negiraju mogućnost izdaje i saradnje sa opozicionim liderima. A to je isto opet, kad nemate šta da o čemu da se piše i nema nekih zanimljivih tema, onda uvek postoje neki sukobi između SPS-a i SNS-a, odnosno nisu to sukobi između Vučića i Dačića. Nikad se to nije desilo i oni su uvek u dobrim odnosima, ali onda postoje neki ljudi koji služe za to. To je uglavnom ili Aleksandar Vulin ili Zorana Mihajlović, sa druge strane je to uglavnom Branko Ružić. I onda kad vam zatreba tako nešto o čemu će mediji da pišu i da se mi zanimamo i sada razgovaramo o tome, onda se pusti tako neka vrsta, pa mogu da kažem i lažne vesti. SPS-u apsolutno ne odgovara da sada šuruje sa opozicijom, jer u ovakvim okolnostima ne može da se desi da opozicija i priđe tome da pobedi na izborima, zato što izbori nisu fair i nisu pošteni. Tako da SPS će se držati SNS-a dok god je ovakvo stanje, njima to odgovara, oni su tu manji partner, nemaju odgovornost ni za šta, sa druge strane, naravno, uzimaju deo tog partijskog kolača, odnosno kolača vlasti i dele ga u partiji, negde zapošljavaju svoje kadrove, vode neke od ključnih resora. SPS je prosto takva stranka. Negde zvali su me skoro da prokomentarišem i to da li se eventualno Vučić plaši odlaska socijalista, ako bude negde pitanje nakon nekih izbora da li će biti tas na vagi, to definitivno da. Ne smemo da zaboravimo. To je nešto što mene izuzetno nervira u našem javnom mnjenju. Vučić nije osvojio vlast 2012. godine pobedom na izborima. Ako se setimo, ta koalicija DS, SPS, koja je bila na vlasti od 2008. do 2012. godine, je na izborima 2012. imala više mandata nego 4 godine ranije. Međutim, Vučić je ukrao Dačića, nudeći mu mesto premijera. Dačić je prosto prešao na tu stranu. Sigurno je da nekad u budućnosti, kada rezultati izbora budu iznivelisani, odnosno kada bude zaista pregovora o tome ko će formirati vladu, da Dačić i, ne znam, za 2-4 godine isto tako može da pređe na drugu stranu, ali to definitivno nije tema za 2019. godinu. I tako da sa te strane, ovo je zaista i istinitost te tvrdnje da neko šuruje sa opozicijom, to je apsolutno mi je upitna i ne verujem da se to zaista dešava, a sa druge strane tema za 2019. potpuno bespotrebna i mislim da negde čak ni oni ne veruju da je to moguće u nekoj bližoj budućnosti. Pomenuli ste energiju na protestima. Da li su to pre svega građanski protesti ili su protesti opozicionih lidera? Jedno i drugo. Ja volim da kažem da su to u stvari opozicioni protesti i opozicijalno nastrojenih građana i opozicionih partija. I ko ima više energije? S obzirom na to da ste pomenuli da u martu može doći do možda i opadanja energije na protestima, šta očekujete? Kako će se protesti razvijeti? Meni za sad deluju da zaista postoji spremnost da se dugoročno izlazi i šeta subotom. Pre svega protiv Aleksandra Vučića, a to jest ne lično njega. Ja mislim da njega niko ne mrzi od tih ljudi. Protiv onoga što je on napravio od Srbije. I to je negde ključni razlog koji spaja i opozicijne partije i, da kažem, građane koji možda ne podržavaju opozicijne partije, ali definitivno su na istoj strani kao i opozicijne partije. Prosto kad vi imate takve zahteve koji postoje, to su politički zahtevi. To jeste politički protest. To što ih trenutno organizuju neki mladi ljudi, formalno ih oni organizuju, u stvari verujem da ih oni na neki način organizuju definitivno uz podršku političkih partija. Ono što svi zaboravljamo, kako je uopšte došlo do protesta. Ako se sećamo, mislim, pre mesec i po dana se to desilo, prebijanje Borka Stefanovića, opozicija je pozvala na protest u Kruševcu. Prvo. Zatim je opozicija pozvala na protest protiv nasilja u Beogradu i sad odjednom govorimo, to su samo građani, tu nema partije. Pa nije baš tako. Znači, ipak su i partije prve pozvale i izvele ljude na ulicu u borbi protiv nasilja. Sada verujem da je to neka sinergija ljudi iz različitih perspektiva, ali sa istim ciljama. To je da negde pokažu nezadovoljstvo i životom u Srbiji i sistemom kakav je izgrađen. Na protestima svakako možemo vidjeti razne strukture ljude, je li tako? Pretpostavljam da su to neki ljudi koji su u ovom trenutku, koji imaju utice, je li tako, na druge ljude.
da izađu? Definitivno da. Ja viđam, mnogi poznati podržavaju, podržavaju te proteste. Mislim, nije sad pitanje poznatih. Banim Trifunović je jedna osoba koju je verovatno u Srbiji jako veliki broj ljudi zna. Ali nije ni to poenta. Ja mislim da ovom narodu ne treba da ih neko pozove na protest protiv ovoga što se dešava. Mislim da je samo, da su protesti u stvari, onaj prvi protest je u stvari pokazao da neko sme da izađe, da ne treba da se plaši. Mislim da je to ona ključna stvar koja je, koju protesti pokazuju, a to je da se sve više ljudi negde oslobađa toga da, makar da se plaši, da li će ga neko videti i da li će trpiti posljedice zbog toga. A oslobađa se i u drugim gradovima, s obzirom na to da su protesti se proširili na Novi Sad, Kragujevac, Kuršumliju, Požegu, Niš. Jeste. To je, mislim da je to ključna stvar. Da li je to bio neki logičan sled stvari? Upravo to hoću pitam i da li očekujete da će u nekim drugim gradovima možda doći? Mislim da je to pravi način. U svakom od tih gradova postoje ljudi koji su nezadovoljni. Postoje naravno ljudi koji su nezadovoljni, ali su u nekom strahu. Kada vi vidite po onom snegu nekoliko desetina hiljada ljudi u Beogradu, onda se zapitate, ok, zašto ne bih i ja to pokrenuo ovde? I mislim da je to pravi način i ti protesti su već dali neke rezultate. Za mene, na primjer, ta najava bojkota izbora negde izašla u stvari, to je najava bojkota od Saveza za Srbiju, je izašla upravo iz te energije koju su oni videli na ulici i da postoje ljudi koji su spremni da šetaju, da protestuju i da se pobune protiv onoga što se dešava. Tako da, i sa druge strane, naravno, to. Niš, svi ti gradovi koje smo spomenuli i da to traje već nekoliko nedelja. Međutim, ni organizatori, ni građani ne smije da misle da će, na primjer, prošetati još dve, tri subote i da će se nešto rešiti. Ovo je dugoročna borba koja možda potraje nekoliko godina. Da li građani, da li opozicija ima snage za to, ne znam, ne mogu sada da prejudiciram. Ali je ovo pomeranje sa mrtve tačke. Ako pogledamo 2012. godine, ovo je nešto najbolje što se desilo opoziciji i najveći korak ka tome da se neko zaista pobuni. Da li opozicija treba sada, kako bih rekla, da li ima neke pogrešne korake za sada, da li je napravila ili ne? Kako su vaše gledanje? Do formiranja Saveza za Srbiju skoro sve je bilo pogrešno. Zaista, mislim, negde nisu naravno samo oni krivi za to. Sve ono što se dešava, to je način na koji vlast tretira opoziciju, pre svega kroz medije, a tu pre svega mislim na one propagande televizije i tabloide, način na koji ih napadaju, zatim način na koji... Ali kako tu opozicija treba da reaguje? Šta treba da uradi? Nema načina da se odbranite od toga osim da izađete na ulicu. I meni je to u tom smislu opet odgovor i na sve ono što se dešava. Sa druge strane, vi nemate priliku, to je ono ključno pitanje, u redu, neko vas napada, govori o vama iz neverovatnu količinu laži i neistina. Pritom, da je to zaista istina, znači svi ovi lideri opozicije su tajkuni, ološi koji su pokrali narod, misli šta onda radi država? Mislim, kako onda vi vodite državu ako vam su lideri opozicije tajkuni, a vi ih ne uhapsite? Znači, to je jedna propaganda koja služi za to da ocrni lidere opozicije i da negde građanima ne da uopšte priliku da čuju odgovor sa druge strane. A ja mislim da je jedini odgovor to, ako niko neće ostati nem na proteste u pet gradova u Srbiji, verujem da se više ljudi čuje za to, makar kroz na nivou je danas sam u gradu naletao na gužu šta je bilo protest protiv Vučića. Makar na tom nivou, ako već ne možete da čujete na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Tako da, sa te strane, ono što ja mislim da opozicija u stvari sada dodatno mora da uradi, jeste da napusti Narodnu skupštinu. I da je to trebalo da uradi i pre protesta i pre najave bojkota izbora, jer ako bacite pogled 5 minuta na Narodnu skupštinu, to je neko iz opozicije dobije 30 sekundi da govori, da nešto kaže, a onda vlast dobije 15 minuta da priča najgore laži o njima, a ovaj koji je započeo u stvari ne dobio priliku da odgovori na to. I često se govori, ljudi koji su protiv izlaska iz institucije, iz parlamenta, oni govore da opozicija ima neku medijsku vidljivost kroz parlament. Ja mislim da ima negativnu medijsku vidljivost jer nema priliku da odgovori. I da oni građani koji gledaju u stvari prenose sednice, u stvari vide samo teško ponižavanje i bukvalno klevetanje pripadnika opozicije. I da na neki način vi, ako ste opozicija i sedite u parlamentu, u stvari dopuštate da vas neko gazi, a to definitivno nije način da vama poraste rejting ili da bilo šta kažete. Pomenuli ste i mlade ljude na protestu i vođe protesta, oni se nalaze i na naslovnoj stranici NIN-a. Radite na fakultetu, odnosno
Kažite mi, koliko mladih ljudi je spremno da uopšte ima svest i da izađe na proteste u ovom trenutku? Bilo je na početku protesta da protestuju sredovečni ljudi, da tu nema mladih, da su uglavnom oni ljudi čak koji su protestovali 96. 7. neka više srednja klasa. Međutim, meni deluje da ima mladih ljudi i da su oni spremni da se pobude. Deo njih. Deo njih je već razočaran svime i najveći deo njih u stvari planira da ode iz zemlje. Već su spakovali kofere, mislite? Tako je. I sva istraživanja koja su rađena pokazuju da više od polovine mladih iz Srbije planira što pre da ode. Sa druge strane, ovi koji su ostali, oni koji nisu već u nekim političkim, da kažem, aktivnostima, negde posmatraju sve letargično, ne zanima ih i smatraju da ništa ne mogu da promene. Postoji ova treća grupa ljudi koja očigledno je spremna i da preuzme odgovornost i da organizuje proteste, a meni makar deo i svih onih fotografija i te neke atmosfere sa protesta da ima jako veliki broj mladih koji je spreman da šeta, da negde, makar na taj način, pokaže da ne želi da živi u ovakvoj zemlji. Meni možda negde smeta što taj broj mladih nije veliki, što je veći deo ovih koji su letargični i samo gledaju kako će da odu, ali negde mislim da ovi mladi ljudi mogu da budu primer kako se preuzima odgovornost i kako se u stvari borite za neko bolje sutra. S tim što opet ima, naravno, uticaj porodice, pa onda uticaj, naravno, vaših životnih okolnosti, odnosno gde radite, gde studirate, da li smete da se pobunite, da li u stvari morate da ćutite i slično. Tako da to su negde sad razlike između mladih ljudi, da li je neko spreman da ide za ono u što veruje i da se bori za sebe ili će u stvari ići liniju manjeg otpora i pristati jednostavno da živi u ovakvom sistemu. Do tada najavljen je dolazak predsednika Rusije Putina 17. januara i to je svakako jedna od tema koja je aktualna ovih dana. Da li to takođe ide predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću na ruku po pitanju izbora i šta će taj dolazak doneti i Srbiji? Ja mislim da je to početak kampanje. Dugo se pričalo o tome kada će Putin doći, da li će doći slično, pa je trebalo Makron da dođe u decembru, ako se ne varam, ili krajem novembra. Sa druge strane, najavljen je i neki veliki dolazak pristalica SNS-a na taj doček Vladimira Putina i to možda može biti neka vrsta odgovora. Da li mislite da će to biti kontramiting ili je to zaista samo podrška predsjedniku Rusije? Vučić je uvijek volao da pokazuje tu snagu koliko ljudi može da dovede negde. Mislim, otvarate bilo koji most. Mislim, ali rekli ste da on može da dovede. Šta sad to znači? On, u smislu Aleksandar Vučić? Da, da. Mislim, ako imate stranku koja ima, svi govore o nekih 600-700 hiljada članova, mislim, vi onda možete da dovedete 200 hiljada ljudi u bilo kom trenutku. Posebno ako su ti ljudi na neki način zavisni od partija, veliki broj njih jeste. Tako da, to je praktično po nekoj direktivi i da svaki opštinski odbor, mislim, to postoji kod nas, to svi znamo. Svaki opštinski odbor mora da dovede po 1000 ljudi, to su telefoni, to su poruke, to su spiskovi, autobusi i tako dalje i tako dalje. I to gledamo, nekad dolazi Vladimir Putin, to smo gledali i kada se otvara, mislim, ne baš za otvaranje liftova i kontejnera, ali čak i tada je bilo slučajeva ili semafora na Voždovcu da dođe masa ljudi koja će da poludira. Mogu samo da zamislim šta sada može da se uradi, a to će njemu doći kao primer, naravno, ako ovih na protestu, kako kaže ministar policije, 2800, to nije ni bitno, verovatno će onda ministar reći da je bilo pola miliona ljudi koja je dočekao Putina, a Putin je dao podršku našem predsedniku i to je sve jedan vid kampanje. Zašto sve to? Ja ne znam iz kog razloga, ali ljudi u Srbiji nešto preterano vole Vladimira Putina. I ja verujem da kada bismo merili rejting političara u Srbiji, da Vladimir Putin možda ima veći rejting od Vučića. I to mi je potpuno nekako nezamislivo da li mi volimo te jake lidere, da li volimo Ruse, da li mislimo da oni rade u našem interesu, da li mislimo da je Vladimir Putin u stvari zaštitnik naših interesa, međutim Vladimir Putin je samo jedan izuzetno autoritaran lider i ja mislim da niko iz Srbije ne bi volio da živi u Rusiji pod Vladimirom Putinom. Ali to je očigledno jedna vrsta iracionalnog ponašanja i sa te strane negde potpuno logično što Vučić koristi, opet kažem po znacima navoda, koristi Vladimira Putina za neki početak kampanje. I ako pogledamo unazad godinu, dve, ja mislim da se oni sastaju praktično na 2-3 meseca. Šta je sad razlog za to? Da li Putin ima nekog uticaja na to povodom rešavanja pitanja Kosova? Da li daje neku podršku i na koji način? To je sad nešto što mi apsolutno ne znamo. Ali, očigledno, za potrebe domaćeg javnog mnjenja uvijek je dobro da se sastajete sa Putinom.
I to pitanje ordena, slušamo sada prethodnih dana raznorazne naslove, da li je to najviši orden? Najviše ili da li nije. Aleksandar Vučić je izjavio kako taj orden nije dobio nijedan Srbin poslednjih 20 godina. Međutim, danas piše da je taj orden Aleksandra Nevskog 2016. dobio Bogoljub Karić. Između ostalog, ja sam čitao i to da se taj orden u stvari dodeljuje zaslužnima za rad u ruskoj administraciji. Mislim da je to sad, neću da verujem u verodostojnost bilo kojih informacija dok zaista ne stigne zvanična potvrda toga. Međutim, ta dodela tog ordena najavljena ima već nekoliko meseci. I mislim da je čak Sputnik, njihov ruski medij, najavio to kao neku veliku vest. Ja se nadam samo da ćemo saznati istinu, ali nešto ne verujem da je za Ruse, za Vladimira Putina, Aleksandar Vučić u ovom trenutku osoba koja bi dobila orden najvišeg reda. Jer negde mi smo toliko beznačajni, bez obzira na sve što se govori da je Srbija mala Rusija, da negde Rusi kroz Srbiju stvari štite svoji geopolitički interes u ovom delu sveta i slično. Ja negde ne verujem da mi Rusi značimo više od toga da se povremeno sastanu i da negde u malim crtama sarađuju sa njima. Evo još jedan podatak. Od 2010. godine do sada je uručeno 300 ordena Aleksandra Nevskog. Tako da eto, i to je jedan podatak koji sigurno potkrepljuje tu činjenicu o tome koliko je taj orden bitan. Ali svakako... Mislim, ja ne bih toliko sad da budem kriti. Svaki orden u redu pokazuje neku zaslugu, neku čast i slično. Neću sad da idem u to da je to potpuno nešto nižerazrednog reda i ostalo. Definitivno nije najviši orden, ali kako god može da znači i definitivno je bolji od onog prethodne nagrade koju je Vučić dobio, a koja je pokušao da se predstavi kao nešto potpuno drugo. Šta će generalno Srbiji doneti Putinova poseta? To ne znamo. U pogledu spoljne politike Srbije mi idemo ka Evropskoj uniji, u procesu smo evrointegracija, imamo dobre odnose sa Rusijom, to je nekad sadašnja pozicija, to će morati da se promeni onog momenta kada Srbija postane, ako ikada postane država članica Evropske unije, jer ćemo prosto morati da uskladimo spoljnu i bezbednostnu politiku i to će onda doneti potpuno drugačiju situaciju u pogledu odnosa sa Rusijom. Ja verujem da će neki ključi teme razgovora, naravno, mi ćemo slušati verovatno danima kako je to osim podrške za Kosovo, kako je taj susret donao neviđeni broj ekonomskih ugovora, ruskih investicija u Srbiju, veliki broj sastanaka srpskih i ruskih privrednika, međutim, ako pogledamo neke ekonomske podatke i pokazatelje, mi sa svima više trgujemo i mnogo više izvozimo u gotovo ceo ostatak Evrope nego u Rusiju. Ali taj narativ da se iza svake diplomatske posete krije i neka vrsta ekonomskih susreta i nekih ekonomskih beneficija za Srbiju, to je nešto što slušamo evo već 7 godina i sa te strane očekujem to i sada. Ja mislim da čak ta priča o Kosovu, o razgraničenju i slično, ako dođe do toga, do te neke vrste podele, ja nisam siguran da će Rusi to da prihvate. Njima to ne odgovara. I ja mislim da u stvari Vučić prethodnih meseci u stvari na neki način otopljava stav Rusije da prihvate ono, jer ako kao, u tom smislu, ako smo se mi odrekli dela teritorije i dajemo još Preševo, Bujanovac i Medveđu, što biste onda vi bili protiv? A negde, mislim, Rusija je stalna članica Saveta bezbednosti i u tom smislu ima uticaj da kaže, pa dobro, vama, vi to hoćete, ali mi stavljamo veto na to. Tako da, to je sad i pitanje koliko u stvari Rusija podržava Srbiju na nastojanjima da na taj način reši Kosovo, ako je to rešenje. Pošto mi ovde ne znamo šta je rešenje. Evo, juče, ako se ne varam, u stvari je kosovska strana donela jednu vrstu deklaracije o pregovorima, odnosno o tome na koji način će se dalje pregovarati sa Srbijom. I negde su nam, mislim, ja sam mislio da to nikad neću izgovoriti, ali su nam dali lekciju iz transparentnosti i demokratičnosti. Čitamo, svi građani znaju šta je pregovaračka pozicija i znaju od čega se neće odstupiti i znaju šta su planovi. A zašto mi ne znamo? Zašto mi ne znamo ništa o razgraničenju Kosova? Zašto mi ne znamo ništa o tome koliko zaista uvozimo, odnosno izvozimo u Rusiju i tako dalje i tako dalje? Zašto ne znamo ništa o brojnim temama
koje generalno se plasiraju u javnosti, a opet bi građani trebalo da budu informisani o tome. Evo, iznaću neke podatke koje je CESI u poslednjem istraživanju dobio, odnosno ne znam tačne brojke, ali od prilike šta je poenta. Iako Kosovo nije možda najdominantnija tema kod birača, u smislu da su mnogo više orijentisani na neke socioekonomske kategorije, ipak, kada ih pitate da li su za podelu Kosova, da li su za priznanje Kosova, da li su za Kosovo u Evropskoj uniji, javno mnjenje Srbije je protiv toga. Odnosno, ne u Evropskoj uniji, nego u Ujedinjenim nacijama. Javno mnjenje Srbije je apsolutno protiv toga. A ako pogledamo, to jest ja verujem da ako bismo pogledali kako zbog je stanje... Čega? Šta mislite, zbog čega? To je prosto deo identiteta. Sa druge strane, mislim, to je vaša država negde, niko negde ne želi tako lako da se odrekne dela teritorije, bez obzira na faktičko stanje koje je dole. I ako bismo dodatno pogledali deo javnog mnjenja koji glasa za Vučića, mislim da su ti procenti nepodržavanja toga još veći. Zato mi ne znamo ništa. Zato mi slušamo predsednika pre podne na jednoj televiziji kako govori o tome da mi vodimo 5-0 u Briselu, da Kosovo nema ništa, da smo mi apsolutno u boljoj poziciji, onda ga uveče slušate na nekoj drugoj televiziji koja gađa neki drugi deo javnog mnjenja kako govori da smo mi apsolutno gotovo sve izgubili, kako se on bori da povrati makar nešto, i on je stvorio taj narativ da je sve izgubljeno, da on sada pokušava da makar nešto zadrži za Srbiju. I to je nešto što je godinu dana pripremano, da bi se onda negde sredinom prošle godine ili negde pred kraj u stvari pojavila ta ideja o razgraničenju, i on je mislio da će na taj način da odobrovolji javno mnjenje u Srbiji, međutim očigledno nije. I zato mi nemamo, ne znamo ni o čemu se pregovara u Briselu, ne znamo šta je naša neka vrsta crvene linije, ne znamo ko radi za nas i ko obira da druge zemlje, najmoćnije zemlje sveta, priznaju, odnosno pristanu na tu neku vrstu razgraničenja, odnosno podele teritorije, odnosno menjanja granica. On to sve jako dobro komunicira, on ne dolazi tamo gde mogu da ga pitaju o tome, on ne razgovara s novinarima koji bi ga pitali o tome. Nema, ja sam siguran da je ova kampanja kada krene, ako krene 2019. godine, da se isto neće znati šta je pozicija Srbije u odnosu na Kosovo, ili će biti, osim pozicije borim se svim silama, ne spavam i spavam u hodniku kako bi zaštitio srpski interes. Da li mislite da će sporazum biti potpisan i tek po potpisanom sporazumu da ćemo znati na čemu smo po pitanju Kosova? Ba, nisam siguran baš da će smeti tako da potpiše pa da onda kaže, ali ne verujem da će nešto mnogo ranije da obelodani šta je to. I siguran sam u stvari da će pokušati da, dva su, da kažem, tri rešenja su. Dobro. Jedno je ta podela. Da. Druga je da potpiše taj pravno obavezujući sporazum koji bi u stvari dao priliku Kosovu da bude deo međunarodnih organizacija i institucija. I treće je da ostane status quo, odnosno neka vrsta zamrznutog konflikta. Ja sam siguran da ako dođe do razgraničenja te neke podele, da će to on komunicirati kao pobedu, odnosno da je uspeo nakon što su ovi prethodne vlasti sve prodali, dali, izgubili, da je on uspeo nešto da sačuva. Ako dođe do ovog drugog slučaja gde bi u stvari potpisala tu neku vrstu ne de facto priznanja, ali realno ipak da, da će on to komunicirati tako da to nije to što kosovska strana traži, kaže, i da će u stvari pokušati narodu u Srbiji da objasni da Srbija nije priznala Kosovo i da se negde ostaje na tom zamrznutom konfliktu, iako će Kosovo verovatno nakon toga postati deo Ujedinjenih nacija, a to je, mislim, onda njihovo zaokruživanje državnosti. Sada će godišnjica ubistva Olivera Ivanovića. Kako gledate na to, što još uvijek nisu otkrivene ubice? Da li je to neuspeh kosovskih vlasti ili neuspeh vlasti u Srbiji? Ako pogledamo zadnje stvari, onda deluje da je u stvari s jedne strane neuspeh kosovske policije što to nije ranije rešila, a ovo što pokazuje ta umešanost nekih ljudi iz Srbije, i makar to što je kosovska policija i njihovo tužilaštvo optužilo neke ljude za umešanost u to, to onda govori da, neću da kažem da je država organizovala, ali da očigledno ako ništa drugo makar zna. A očigledno im ne odgovara da se to otkrije. Mislim, nakon onog upada na sever Kosova, hapšenja određenih ljudi, bežanja Milana Radojičića, njegov onda boravak u predsjedništvu Srbije i to da je on prošao poligraf. Mislim, nijedan sud na svetu ne priznaje poligraf, jedino naš predsjednik
ako kaže prošao je poligraf, to znači da nije uopšte umešan. Mislim, taj čovjek nije, on je saslušan, Ja verujem da zaista jeste, ali čak mogu i to da dovedem u pitanje. Negde se plašim da zaista, može čak i obe strane, može čak i srpska i kosovska državna, državni deo, to je državni deo. Nije ga sigurno ubio neko ko radi u državi i za državu, ali da je neko umešano to i ko je nalogodavac, to ja mislim da se nikad neće saznati i da je pitanje da li ćemo uopšte ikad saznati bilo što o tome, jer je on smetao i jednoj i drugoj strani. Smetao je srpskoj strani zato što je imao neku vrstu podrške i poštovanja ljudi koji žive u Mitrovici, a kosovskoj strani je smetao zato što upravo nije sarađivao i bio je protivnik u stvari srpske liste koja se danas zajedno u vladi sa kosovskim obacima. Vratit ćemo se na tu temu, imamo gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Alo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Postavite pitanje. Hoćete me uključiti? U programu ste, izvolite. Hoću da kažem ovome koji govori ovde. Recite. Izvolite. Alo. Alo. Izvolite, recite. Pa ne vidim ja. Dobar dan. Dobar dan. Hoćete biti ljubazni. Vas najlepše pozdravljam. Hvala. I vašeg sagovornika. Ali da kažete sagovorniku da je Vučić sve to potpisao i pristao. Da bude jedna država Kosovo i Srbija. Zajedno. I šta sad hoće? Šta hoće sad Vučić? Ne kažu to. Molim vas, ništa ne čujem. Hvala vam što ste se javili. Hvala vam na javljanju. Imate broj telefona na ekranu ukoliko želite i vi da postavite pitanje mom sagovorniku Boban Stojanović sa Fakulteta političkih nauka. Eto, čuli smo stav gospođe i zaista mnogo ljudi upravo to misli. Ja mislim da je samo pitanje vremena kada će on to priznati, mislim, nešto potpisati. Da li je ovo više sada i mučenje nacije? Svi smo negde, daj, šta će se više desiti? A to je upravo i poenta njegova. Ja verujem da on kada je 2012. godine dobio negde podršku Zapada, odnosno čak i 2008. Dobro. Negde ta prethodna vlast Demokratske stranke nije bila spremna da pristane na sve ove ustupke na koje je pristala Srpska napredna stranka i kroz briselske pregovore i kroz sve ostalo, da je on negde obećao da će rešiti to pitanje i dobio blanko podršku evropskih institucija. Da li je opozicija na to ukazivala svoje vremeno? Pa, čini mi se da nije dovoljno. Čini mi se da nije dovoljno i da je trebalo mnogo više o tome... Ali zbog čega? Zbog nedostatka prostora u medijima ili... Između ostalog, to jest, to može da se govori u nekih prethodnih 5-6 godina, ali mislim da je negde 2012. svima bilo jasno da ne bi dobio takvu podršku ne samo međunarodnih institucija, nego i najmoćnijih država članica, da nije pristao na takvo nešto. A zašto je u stvari ovo mrcvarenje? To jeste poenta. Da nam negde 2019. ili 2020. više bude sve jedno i da kažemo samo nek se završi, ne mogu više da slušam ove stvari koje se dešavaju u vezi sa Kosovom, ne mogu decu o školu, ne mogu da ih obučujem, on meni priča o Kosovu, o tome da li ćemo se razgraničiti, da li je ovaj uveo takse ili nije, više mi je dosta toga, hajde da se to već jednom reši i u stvari on želi da kada se to desi, da ne dobije pobunu, da li na ulicama, da li u institucijama i da negde ne dovede u opasnost svoj ostanak na vlasti. I to je ona ključna stvar zašto nas u stvari toliko mrcvari i zašto se sve ovo dešava svih ovih prethodnih godina. Jer ako pogledamo 2018. godinu, ja sam baš gostao u jednoj emisiji Retrospektiva 2018. godina politički, vi ste praktično imali beogradske izbore i sve ostalo gotovo vezano za Kosovo. Unutrašnji dijalog, najčešće pominjena reč. Tako je do negde avgusta, septembra. Od septembra više niko nije pomenuo. Više nećete čuti ni predsednika, ni bilo kog ministra ili Marka Đurića iz Kancelarije za Kosovo. To su svi zaboravili. Iako je taj unutrašnji dijalog trebalo dovede do toga da negde dođe se do nekog predloga, mislim, kompromisa. U ovom slučaju ne postoji, ja ne vidim mogućnost za kompromis. I mislim da je to negde velika zabuda i političara, ali i građana. Znači, ova situacija će se jednom rešiti ili tako što ćemo Srbija priznati Kosovo, pristati na to da Kosovo bude nezavisna država,
da li će se podeliti, to bi možda bio kompromis, ali nisam siguran koliko to jeste kompromis ili će ostati na ovakvom stanju kao što je sada. Vučić je očigledno spreman da to reši, ali ne zato što je on zabrinut za srpski narod i što će ga istorija pamtiti kao nekoga koji je uneo mir, već zato da ispuni ono što je obećao, u stvari ono što je gospođa u stvari sad i rekla. To je verovatno negde sve dogovoreno, sada se samo čeka pravi trenutak za to, a mislim da je Vučić u stvari pokušao da izvrda, to jest da izvrda 2017. i 2018. godina i ta neka ideja o razgraničenju jest samo kupovina vremena da bi nas on izmrcvario toliko da mi pristanemo na to. Pomenuli ste da je narod izmučen, ali šta nam onda govori energija na protestima? Izmučen na temi Kosova. Znači, mislim da narod trenutno ne... Čak i da Srbija prizna Kosovo, pitanje je da li bi to izvuko ljude na ulici. Ali ova energija koja postoji na protestima je nešto potpuno drugo. Ovo je ta energija, borba protiv svega onoga što je sistem koji je izgradio, to jest, delom izgradio, delom samo nadogradio prethodni Aleksandar Vučić. Znači, od medija, od tih nekih ekonomskih pritisaka, od toga da ne smete ništa da kažete u javnom prostoru, a da ne budete nakon toga žestoko optuženi za nešto ili daleko satanizovani od strane tabloida, do toga da ako ste običan građanin koji negde ne pristaje na to da glasa za Srpsku naprednu stranku, možete vrlo lako da dobijete otkaz, ili meni je to paradigma u stvari ovog sistema, slučaj sa bibliotekarkom u Vršcu koja je članica Demokratske stranke. Mislim, njoj se sad traži da je povredila radnu disciplinu, to što možda zakasnila 15 minuta i jedan dan, mislim, njima smeta to što je ona u Demokratskoj stranci zaposlana i u javnom sektoru. To je obrazac u stvari ponašanja. Ako si protiv njih, nećeš moći ništa da radiš, nećeš moći da se zaposliš u javnom sektoru, žao mi je, i pritom apsolutno će se truditi da ti zagorči život. S tim što mi u Beogradu i ne vidimo koliko je to izraženo. Ja verujem da u manjim mestima, i zato se tek divim ovim nekim gradovima i opštinama poput Požege, Kuršumlije, tek tamo treba imati hrabrosti i reći, izaći i reći, ne, ja ne pristajem na ovo što nam radite. I zato verujem da negde ta energija je isključivo usmerena na to, i ja verujem negde u konačnosti u stvari usmerena na to kao borbu za demokratiju. Jer Vučić je ukinuo manje više, to jest nije ukinuo demokratske procedure, ali ih je u potpunosti obesmislio, i te demokratske procedure nisu slobodne i nisu fair. I u tom smislu zaista negde, ako razmišljamo o tome da li je Srbija demokratija, nije, kako će se građani boriti protiv toga, ja mislim da je jedini način. A da li je aristokratija? Da li prosto mislite da je on autoritativan? To je nešto, sad ću malo da uđem teorijski. Ako nije demokratija, šta je? Možda ću zvučati malo nerazumljivo građanima. Ovo što sad imamo u Srbiji je neka vrsta, u teoriji se zove takmičarski autoritarizam. Dobro. Znači, nije autoritaran sistem, u autoritarnom sistemu vi uopšte ne možete da se politički okupite, da se politički organizujete. Znači, te slobode političkog organizovanja, okupljanja i slobode govora su potpuno ukinute. Kod nas nije to potpuno ukinuto, znači niko vam neće zabraniti da napravite stranku, da učestvujete na izborima, da izađete da organizujete javni skup. Međutim, sve ono što ide uz to pokušava ili da vas ograniči u tome, i naravno putem medija da vam apsolutno ne da jednake prilike. I ako je nešto pokazatelj toga, mislim, postoji sad to i gradiranje koji nivo autoritarnosti i slično postoji u jednom političkom režimu. Ovo što se desilo sa O2 i prvom je onako šlag na torti koji je u stvari zaokružio medijsku scenu. Mislim, o kakvoj vi ravnopravnosti možete da govorite? Šta mislite, šta će biti sada u nekom narednom periodu sa televizijama? Ja verujem da će postati, možda neće postati kao što su Pink i Happy, koje su definitivno propagandne televizije, i to apsolutno, mislim, svima je to jasno. Dobro. Mislim da neće postati u tom smislu da apsolutno ceo program je usmeren na to da hvali Srpsku naprednu stranku i Vučića, ali definitivno da neće biti ni prilike da se tamo, mislim, čak i do sada su neke emisije ukinute, jer čak i grčki vlasnik koji je kupio B92 pa potom dobio i tadašnji Fox je negde rešio da ukine neke programe poput Utiska nedelje i još nekih emisija koje su bile. Ja sam, na primjer, do sad gostovao na Prvoj redovno. Ja sam poprilično siguran da u nekom narednom periodu, i to ne zato što ti novinari neće hteti, već čak mislim da će njima biti onemogućeno
onemogućeno da radi. I to jeste suština. E sad, često se govori, ali to su privatne televizije. Ja sam neko ko apsolutno ne dovodi u pitanje privatnu svojinu i smatram da je to svetinja. Međutim, televizija jeste privatna, ali nacionalna frekvencija nije. Nacionalna frekvencija je nešto vlasništvo svih građana. Tako da, ja mislim da je to jedan od zahteva koji protesti apsolutno moraju da adresiraju što pre, da se ono što je vlasništvo građana Srbije, to su frekvencije, jednostavno dobijaju televizije koje će da objektivno informišu građane, jer je to jedno od ljudskih prava, između ostalog ustavom zagarantovano pravo na istinito i verodostojno obaveštavanje i informisanje. Tako da, ako pogledamo sad medijsku scenu, mislim o kakvi mi fair, slobodnim izborima govorimo. Ne postoje. Niti postoji šansa da će postojati. Pomenuli ste televizije, međutim slična situacija i sa štampanim medijima. Apsolutno, skoro sve novine su tabloidne. Evo, možemo videti, već uglavnom su to o pevačicama, tekstovi i slike. Čak i to da zanemarimo. Mislim, evo, imate ovde Danas i Blic. Ja verujem, mislim, to je najbolje što trenutno imamo od štampanih novina. Kakav god Blic postao u nekom prethodnom periodu, međutim, može da se čuje slobodna reč i može da se kritikuje vlast. Međutim, ako pogledate Informer, alo, Srpski Telegraf... A kako komentarišete da su to ipak najprodavanije novine? Zato što su najjeftinije, zato što osim tog političkog dela vi imate skandale iz reality programa, o tome ko je kome poslao SMS poruku sa kakvim perverznim sadržajem i slično. Čak ako pogledate, mislim, ne znam koliko pratite to, ali ovi kiosci koji postoje u Beogradu, nigde nećete vidjeti istaknut Danas ili Blic. Uvijek su istaknute te novine. Imali smo čak i situacije gde se, na primjer, nedeljnici, NIN Vreme, Nedeljnik sakrivaju. Da čak postoje kiosci na kojima ne možete ni da kupite nedeljnike, a da su ove novine, Informer, Alo, Srpski Telegraf, istaknute. To su neki bombastični naslovi. Mislim, kod nas se ljudi... Čini se da je bila neka analiza upravo u Danasu koliko naslovnih strana Informera i Srpskog Telegrafa je najavljivalo rat. Ako vi narodu, posebno starijem od 40 godina, koji je prošao sve ovo što je prošao, znači od ratova u bivšoj Jugoslaviji preko bombardovanja Srbije 99. bacite na naslovnu stranu rat, to je onda razlog da ta osoba koja inače ne čita Danas, ne gleda slobodne televizije, razlog da ta osoba kupi novine. I moram sad jednu digresiju kratku. Za Božić je drugar bio kod svoje bake kao položajnik i između ostalog ujak mu je rekao da je baka kupuje hleb i mleko i stavlja u zamrzivač jer se plaši rata, jer svaki dan u novinama najavljuju rat. E, to je to. E, zato se kupuju te novine. Dakle, zastrašivanje uspeva naroda. To jest, ja verujem, uspeva u tom jednom delu populacije, a sa druge strane svi žele da pročitaju to, da li nam Rusi šalju ne znam kakvo naoružanje, da li ćemo mi da napadnemo Hrvatsku ili Hrvatska nas. Ili će biti atentat na predsjednika Srbije. I između ostalog, i mislim, ja zaista počeo sam u zadnje vreme da čitam Informer, iz razloga što praktično kad pročitate vest, onda samo okrenete to i vidite šta je istina. I negde taj način na koji oni plasiraju informacije služi upravo tome da s jedne strane zastraše, a sa druge strane apsolutna promocija pre svega Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i onaj treći deo, apsolutna satanizacija opozicije i u takvim uslovima. Mislim, može ko šta god da misli opoziciji. Mogu ja da ih kritikujem, mislim, ja sam inače poznat kao neko koliko kritikuje vlast, kritikuje opoziciju. Međutim, ako vi njima ne date priliku da odgovore na te besmislene optužbe, onda, mislim, ja moram da stanem u zaštitu njih i te neke borbe za slobodu govora i odgovornosti, u stvari, za izrečenu reč. Mislim da je to ono što, u stvari, najviše nedostaje. Da ne zaboravimo, danas je dan Republike Srpske i tamo su također protesti i Pravda za Davida. Hoćemo malo i da, eto, mnogi dovode i u vezu ta protesta u Beogradu i protesta u Banja Luci. Imaju li veze ili nemaju veze? Ja iskreno nisam pratio do pre nekih mesec dana sve to što se dešava u Banja Luci. Znao sam otprilike kroz par informacija šta se dešava, da je neko ubijen, da njegova porodica, odnosno roditelji, traže da se otkrije ubice. Međutim, ono što se dešava, one scene koje sam ja video kada kordon policije napada ljude, sklanja srce i sveće za ubijenog momka, mislim, to je prešlo svaku meru. Ja mislim da nema osobe koja se nije naježila i potresla zbog toga.
vlast u Republici Srpskoj, odnosno Milorad Dodik, pokušava to da predstavi kao neku vrstu političke borbe, neke opozicijnih skupova. To je potpuno besmisleno, mislim. Mogu samo zamislim šta bi se desilo, mislim, svaki roditelj kome ubiju dete, ja verujem da negde je njegova i odgovornost i dužnost da traži pravdu, makar da sazna koga je ubio, posebno ako na taj način negde smatra da je država umešana ili, mislim, ti njihovi zahtevi, pa, mislim, to nisu politički zahtevi, to su ljudski zahtevi. Mislim, ako država treba da služi, zašto uopšte postoji država, zašto smo dali vlast nekome? To je prvo da nas zaštiti, a ako ne može da nas zaštiti, onda da kazni onoga ko nam je naudio. Tamo država očigledno ne vrši svoju osnovnu funkciju, mislim, batalite sve ostale državne funkcije, to je ključna stvar zašto smo mi nekome dali, da kažem, suverenitet u ruke i zašto plaćamo porez. I ja ne znam koliko će to da traje, vidim da pokušavaju na raznorazne načine da suzbiju te proteste, mislim, oni su hapšeni, to je toliko tragične scene da evo, i sad sam se bukvalno naježio na to. Sa druge strane, mislim da nema apsolutno nikakve veze sa protestima u Srbiji, ovde je potpuno jedna druga stvar politička i probuđeni građani, naravno neku vrstu političkih zahteva ne bi apsolutno dovodio to ni u kakvu korelaciju. Bobane, sa druge strane, možemo videti Milorada Dodika da je čest gost kod nas. Na svim važnim događajima. Milorad Dodik, od kad je on na vlasti, negde u dobrim odnosima sa vlastima u Srbiji, ja to ne bih negde dovodio sad u neku veoma problematičnu situaciju. Znači, on je bio dobar i sa ranijim vlastima i često je i jedni drugima stalno pomažu u kampanjama i to je neki odnosi koji postoje na najvišem državnom nivou i onda naravno i na partijskom nivou u zavisnosti koja je na vlasti. Međutim, Milorad Dodik je isto što je u Republici Srpskoj, isto što je Vučić onda. Ja iskreno ne bih želeo da živim u Republici Srpskoj koja je vlada Milorad Dodik i na način na koji on vlada. Mislim da je on otišao korek dalje. On je negde, što u stvari pokazuje ovo ophođenje prema porodici Dragičević, to je takav nivo bahatosti i takav nivo potpune neodgovornosti i neograničenja njegove vlasti da meni makar deluje da se on ponaša kao ono princ od Srpske i jednostavno šta god da mu padne na pamet on tamo može da uradi. Ima neku podršku, slična je situacija kao u Srbiji, teško i nemoguće u stvari da ga smene sa vlasti. Ima sada podršku, to je uvijek imao podršku od Srbije što dosta znači. Znači tamo, ja bih voleo da neka buduća vlast u Srbiji ozbiljno dovede u pitanje odnose sa Miloradom Dodikom, pre svega zbog naroda koji tamo živi i onoga što vlast u Srpskoj radi tom narodu. Ali također protesti u Banja Luci ne jenjavaju? Ja... Velika je podrška građana porodici Dragičević. Mislim, kako da se ne solidarišite sa tim? Mislim da ne postoji ništa svetije i ništa bitnije nego da vi izrazite solidarnost sa roditeljima ubijenog momka. Ja verujem da će se nastaviti, znači sad koliko sam ispratio, da li se krije od policije jer su opet hteli da ga hapse. Imaju neku podršku tamo i opozicije koja je takođe hapšena. Ja mislim da opozicija ne bi trebalo da koristi to i mislim u stvari da ne koriste, makar ono što sam uspeo da ispratim na društvenim mrežama, da ne koriste tu priliku da bi sada na nekim drugim temama napadali Milorada Dodika, već isključivo govore o tome da je neophodno da se pronađu odgovorni za počinjeno ubistvo i da negde ne smete, mislim, tamo se govori zašto su oni hapsili, u stvari zašto rasteruju demonstrante, zato što ne prijavljuju skup. Mislim, okej, zakon mora da se poštuje, ali mislim, dođete da upavite sveće i da stavite srce. I pritom nemate, niti ste nasilni, niti imate bilo kakve političke ili društvene poruke, vi tražite pravdu za ubijeno dete, mislim. To je to. Možete da se pozivate na zakon, međutim, to je potpuno iracionalno i potpuno surovo što radi vlast tamo. Ja verujem da i oni policajci koji su bili prinuđeni da reaguju, da se bukvalno stide sebe i da negde ne mogu da veruju šta im je naređeno. Otac Davora Dragičević je istupio i rekao da ne pripada ni jednoj opozicionoj stranci i da su to građanski protesti, odnosno da su samo podrška njegove porodici. Ja bih pre situaciju sa Davorom uporedio sa onim što se dešava Igoru Juriću u Srbiji. Znači, on i cela priča oko Tijaninog zakona, to što je on uspeo da prikupi nekoliko stotina hiljada potpisa, ako se ne verujem, i to što taj zakon i dalje stoji u skupštinskoj proceduri, to što poslanici neće da podignu ruku, mislim, jeste sad upitno pitanje i rezolucija koje smo mi potpisali, međunarodnih deklaracija o tome da li smete ili ne smete da imate doživotni zatvor i slično,
ali to negde igra, to jest ono što je on prošao i u medijima u regionu, ali i u Srbiji, mislim, i on je bio meta tih tabloida. Mislim, kako možete? Čak i da razumemo ovo što napadaju opoziciju, čak i da ga kažem, dobro, politička borba je otišla na ono najniži nivo u samo blato, međutim, ako vi to radite čoveku koji u stvari čija ćerka ubijena i koji pokušava nešto da uradi, zaštiti druge devojčice i mlade devojke, mislim, to se kosi sa zdravim razumom. Da li, pa, kako je moguće da Tijanin zakon ne podržavaju svi? Želim to da vas pitam, ni sama ne znajući šta ćete mi reći. Ne, da li imate neki odgovor? Pitanje je čak i iz moje neke perspektive, da li je 40 godina kao maksimalna kazna dovoljna? Da li, naravno, ako se desi pomilovanje i slično, onda ti, mislim, to je zaista najgnusniji zločin koji vi možete da učinite. Jednom sam prisustvovao predavanju Igora Jurića, kada sam video njegove suze i način na koji on priča o tome, sam bio apsolutno za doživotni zatvor. Hoću da vas pitam, zar to nije jedna od onih stvari gde bi svi trebalo da budemo složni? Apsolutno, i možda... I pristalice Aleksandra Vučića i pristalice opozicije i tako dalje, da li je to zdravorazumsko pitanje? Zdravorazumsko životno pitanje, pitanje naše dece, mislim, sutra može njima to da se desi. Pa kako je moguće da se takav zakon ne izglasa u Skupštini, to je moje pitanje. Ne znam, mislim, što je najgore, on je uspeo da uradi ono što je gotovo nemoguće u Srbiji, da pokrene tu vrstu narodne inicijative. Znači, vi morate prikupiti 150.000 potpisa da bi nešto ušlo u skupštinsku proceduru. S obzirom na stanje u Srbiji, to je jedina gotova tema na kojoj zaista možete da prikupite taj broj potpisa, i to za 7 dana, ako se ne varam, ili 10. Znači, gotovo institut koji je kao demokratski, gde građani zaista imaju priliku da utiču na donošenje zakona, međutim, poprilično ograničen. On je uspeo to i taj zakon i dalje stoji negde na pisarnici i da ne raspravljaju njega. Sa druge strane, da se podsjetimo, da se i fokusiramo malo i na glavni grad, u Beogradu je do pre neki dan, 7 dana za redom, dolazilo do ubistava. Kako to komentarišete? Kažu ljudi, vratili smo se u 90. Da li smo se zaista vratili u 90. To nije, nisam htjela da tako formulišem pitanje, ali da li smo se zaista... Očigledno, postoje ozbiljni mafijaški obračuni u Beogradu. I to je nešto što ne može niko kaže da nije tačno. Volio bih da vidim negde statistiku broja, da kažem, mafijaških ubistava u nekih prethodnih 10 godina, ali očigledno je to u 17. i 18. i evo sada, ako se ne varam, i prethodnih dana je neko iz čista mira upucan. Očigledno je da postoje neki, kako se to zovu, klanovi, mafijaški odredi ili kako već, koji se bore za neku vrstu prevlasti. I mislim da bi ministar policije i direktor policije i apsolutno sve bezbednostne službe trebalo time da se bave, a ne onim crtanjem crvenih tačkica na protestante. Tako da, ja negde, mislim, za sada se ne osjećam ugroženo, ali verujem da negde nije prijatno kada u komšiluku doživite da nekome automobil odleti u vazduh ili da neko bude usred bela dana. Kako gledate na to? Ministar Stefanović nije po ovom pitanju izlazio u javnost? Ne, on izlazi u javnost da kaže da je jutros pokrenuta velika akcija hapšenja, da je uhapšeno 60 ljudi, zapanjeno ne znam koliko kilograma droge itd. i nikad ne čujemo koliko ljudi je od tih uhapšenih osuđeno. I što je najgore, kada se desi tako neko ubistvo i kada uspeju da pronađu, ili na primjer taj koji je ubijen, pa se onda kaže odranije poznat policiji, hapšen 40 puta, na primjer, ne možda 40, preterujem, karikiram, a na primjer hapšen 6-7 puta zbog razno raznih zlodela, a mislim kako se onda našao na slobodi. Tako da, negde verujem da u tom smislu bi ministar Stefanović trebalo mnogo više time da se bavi, a ne ovim stvarima koje mu realno i nisu u domenu posla. Bobane, mnogo vam hvala što ste gostovali u današnjoj emisiji. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti. Vidimo se nešto kasnije, pa za nekih 10 minuta ponovo u studiju.